svetla, kamera, lavina. Produkcija Neša Cenić vam predstavlja Gnusno snežno čudovište. Stvarno strašan film koji sam režirao ja, Neša Cenić. Scena 1, prvi pokušaj. Akcija! Visoko u planinama Nepala susrećemo naša dva hrabra i neustrašiva istraživača. Pa, evo nas, same u planini, daleko, daleko od čovečanstva. Jel vi tu snimate film? Stop! O, izvinite gospodine režiseru, ja sam pošao na svoj prvi čas skijanja. To je lepo, Zdravko, ali ja pokušavam da napravim najveći, najbolji, najstrašniji film na svetu, a ti mi upadaš u kadar! Samo pazite da ne idete van konopaca, Nešo. Oni obeležavaju koji delovi su bezbedni za hodanje, a koji nisu. U redu, vatrogašće Simo. A ne bi bilo loše da neko od vas nosi primopredajnik. Šta je to, Mico? Pomože da pronađemo ljude koji se izgube u snegu. Kada si blizu, moj primopredajnik će pištati sve jače i jače. Odlično, hvala, Mico. Drugi pokušaj! Pa, evo nas, same u planini. Ne brinite, deco, i ja ću paziti na vas. Stop! Možda je ovo dom onog gnusnog snežnog čudovišta. Ko remeti moj san? To je veliko, strašno čudovište. To je veliko, strašno čudovište. Stop! Šta je toliko smiješno, Tara? Nešo, to je najsmešniji specijalni efekat koji sam ikada videla. To su oči čudovišta. Trebalo bi da izgledaju strašno. Pa nisu, a ni samo čudovište ne zvuči previše strašno. Zvuči kao ti. Napravit ću najveći, najbolji, najstrašniji film do sada. Zato prekinite da se smejete. 24. pokušaj. Dobro jutro. Dobro jutro, Mico. Dobro jutro, Mico. Dobrodošli na prvi čas skijanja. Prvo, lekcije iz bezbednosti. Svi ćemo nositi primopredajnike kako bismo se našli ako se slučajno izgubimo u lavini. Togo lica. Počet ćemo sa vežbom spasavanja iz lavine. Smemo li da pogledamo? Da, možete se okrenuti. Zakopala sam svoj primopredajnik koji je zakačen za ranac negde u snegu. Idite cik-cak dok ne uhvatite signal. O, nadam se da ćemo ga brzo pronaći. Znaš, uži nam je u tom rancu. Našao sam! Odlično, Simo. Sada iskopaj ranac kao da je osoba u pitanju. O, odlično, Simo. Moram ti priznati da sam baš ogladneo. Mislim da ti je keks možda zamrznut, Zdravko. Ali sada je kao sladoled. O, nadam se da nas čudovište neće naći ovdje u šumi. Šta je to? Strah me je. To sam ja! Gnusno snežno čudovište! To nije strašno, Nešo. Izgleda kao da čudovište nosi haljinu tvoje mame. Pa čudovište i nosi haljinu moje mame. Čak se ni Raša ne bi uplašio njega. Samo kad bih našao način da stvarno uplašim Mašu i Taru. Da li ćemo sada da se spuštamo skijama niz planinu, Mico? Ne još. Prvo ćemo skijati na manjoj nizbrdici da biste naučili da stanete. Prvo se spuštamo niz padinu ovako, a onda usmerimo vrhove skija jedan ka drugom. Ovako. Otmeno kao pahulja koja pada. U redu, Mico. Mislim da sam shvatio. Bravo, Simo. Dobro, Zdravko, sada ti. Stižem! Stani, Zdravko! Usmeri vrhove skija! Izvinite, to nije bilo baš tako otmeno kao pahulja, zar ne, Mico? Ne, Zdravko.
Spuštanje sankama niz oštru, niz brdicu će učiniti da moji glumci izgledaju zaista uplašeno, a to će učiniti moj film strašnim. Dobro, glumci! Na sanke! Dobro te čujemo, Nešo. Spustit ćete se niz ovu, nežnu padinu, a ja ću ići za vama i snimati vas. Izgledat će kao da vas čudovište juri niz planinu. Ali ujka Sima je rekao da ne idemo van konopaca, Nešo. Akcija! Ali... Nešo Ceniću, to je bilo veoma opasno. O, prekini, izgledaju uplašeno. Opasnost! Odlična gluma vas dve. Zaista izgledate uplašeno. Lavina! Lavi šta? Brzo, u kolibu! Moja kamera! Moj film! Barem smo sigurni. Ali, o ne! Vrata su zatrpana snegom. O ne, lavina. Deco, da li ste dobro? Hej! O, bolje da pozovem vatrogasca Simu. Nešu, Mašu i Taru je zatrpala lavina! Nešu, Mašu i Taru je zatrpala lavina! Krenuli smo, gospodine. U redu. Sada je vreme za skijanje. Ići ćemo cik-cak preko dela kuda je lavina prošla, kao što smo vežbali. Osluškujte svoje primopredajnike i kada zapišti jače, značite da su deca negde blizu. Sada pišti jače, Simo. Približavamo im se. Hej, Mašo, Tara! Opa moć, ujka Simo! Zarobljene su u kolibi. Odlično zaustavljanje, Zdravko! Naučio sam. O, hvala ti, Mico. Sada ste bezbedni. Hvala, ujka Simo! Trebalo je da ostanete u granicama konopaca. Oni su tu da bi vas čuvali od nevolje. Žao mi je, vatrogasče Simo. Samo sam hteo da napravim stvarno strašan film. Pa, Nešo, možda si ga učinio i suviše strašnim. Možda jesam. A sada tišina. Vreme je za moj film. Ko remeti moj san? Snežno čudovište je pokrenulo lavinu. Moramo pobeći. Ne brinite, sada ste bezbedni. Bravo, deco! To je najbolji film koji sam ikada gledao. To je najstrašniji film koji sam ja gledao. Odlično! Sada ću napraviti najbolji film katastrofe do sada. I zvaće se... Ba-ba-ba! Veliki plamen! Bolje da budemo na oprezu za vreme snimanja, Mico.